svi odbojkaški ljudi u Srbiji sa velikim zadovoljstvom prate šta se dešava. Tako da, da sam u toku i ovom prilikom im čestitam svima na zaista fenomenalnom uspehu. Poznavaoce odbojke za profesionalce, očekivano je da naša ekipa igra dobro, zato što je konačno kompletirana sa dolaskom Tijane Bošković. Dobili smo tog korektora koji je podigao malo još više kvalitet igre. Ne mogu da kažem da Brakočević nije bila dobar igrač i pre toga Malagurski na tom mestu. Međutim, ovim smo dobili još jednu klasu više, a i ostale igračice su sazrele, došle su u taj uzrast kada je svaka na svom igračkom mestu zaista pruža maksimum. I ne može se naći ni jedna slaba tačka u ekipi, a ono što je najinteresantnije, imamo na klupi zaista fenomenalne igračice. Ako pogledajte, je kapitan Jelena Nikolić na klupi, koja može da okrene praktično pobedi svakog protivnika. Brakočević, Živković Dizač, od tri srednjaka ne znate koga da stavite u prva dva, koga god da stavite, sve je odlično. Tako da zaista imamo ekipu koja može i da nokautira nekog, kao što smo Ruskinje nokautirali, i da izdrži utakmicu od pet setova, pa čak i da gubi 11-8 protiv Sjedinjenih Država, pa da se izvuče iz toga. Ali ne da se izvuče na greške protivnika, nego da se izvuče zaista na fenomenalne poene, na blokove, na uhvaćene lopte u polju i na ispucane te lopte kasnije u tranziciji, što je zaista najveći kvalitet u odbojci. Ja ne mislim baš da to da neka zakonomernost u tom smislu postoji, da je teško dva puta, da je to kao sad neka zakonomernost, ali i ako postoji takva neka vrsta zakonomernosti, finale nema veze sa prethodnim utakmicama, to je nešto sasvim drugo. Pođete na finale, više ne mislite ni o čemu. E sad, mi imamo jači stil igre od Kine, znači imamo jači smeč, jači servis, imamo više, iskačemo u bloku, imamo taj takozvani kill blok malo jači. Kina igra dosadnu odbojku, oni igraju u polju, igraju zaštitu svog napadača dosta dobro, disciplinovano na servisu i genijalno, disciplinovano uopšte u odbrani i generalno su uporni. Međutim, mislim da su onako nekim berzanskim rečnikom rečeno, naše šanse oko 70% kineski, 30% iz prostog razloga što Kina je ekipa koja je praktično osvojila sve u svetskoj odbojci. Ja ovom prilikom moram da kažem još da mi je posebno drago zbog našeg trenera Zorana Terzića, to je zaista jedan mnogo dobar trener koji 14 godina već muči muku sa tom ekipom i nekako uspeva, šalim se malo, izdržava sve to i igračice izdržavaju njega i ja ga doživljavam kao autohtonog izdanka naše trenerske škole i ceo njegov staf, čoveka koji je uspeo zaista da napravi jednu fenomenalnu igru i da izdrži sve to. Posebno mi je zadovoljstvo bilo da vidim trostrukog olimpijskog šampiona Kiralja na klupi, veoma stresiranog, a naš Terza maksimalno i samouvereno vodi Srbiju ka finalu olimpijskih igara. I zaista, da vam konkretno odgovorim i na ovo pitanje, mislim da su nam šanse najmanje 70% protiv Kine, a ukoliko su sve zdrave i ukoliko su te dve noći i taj jedan i po dan provele u normali, bez nekih bolesti i bez nekih problema nevezanih za sport, ja mislim da ćemo da igramo najmanje tako dobro kao što smo igrali, možda čak i bolje, i da osvojimo to zlato. U svakom slučaju šteta, najveća šteta je za njih same, za igrače pre svega, ali mislim da su izanalizirali tu godinu, izvukli određene pouke, korigovali se i napravili dobar rezultat u svetskoj ligi. Mislim, koliko je odbojkaški turnir užasan, da kažem, nemam drugu reč da kažem, to je da evropski prvak Francuska uopšte nije ušlo u osam. Da, recimo, Argentina bude prva u grupi, izgubi od četvrtog Brazila. Da Brazil kao olimpijski, tamo dvostruki olimpijski šampion, ajde sada vice šampion i domaćin da bude četvrti u grupi. Znači, strašne stvari se dešavaju. I tu je, mislim da nam je tu bilo mesto, ali šta da radimo, biva, dešava se. Ima tu raznih mišljenja, te ovo, te ono, te previše je, nema sporta, ima ekonomije, nije kao nekad i tako dalje. Ali mislim da svaka varijanta, bilo koja varijanta gde deca vežbaju i gde uopšte mlade ljudi vežbaju, da je bolja nego da ne vežbaju. Pa sad, da li je ovaj ili onaj nivo sportskog rezona zastupljen,
u svakom slučaju je dobro da se deca okupe i da vežbaju. Što se Jubanka tiče, jasno je da je to ne samo u Evropi, nego jedan od najkvalitetnijih kampova, ne samo u košarci, nego uopšte u svim sportovima jedan od najjačih kampova na svetu, tako da je Kopaonik postao prepoznatljiv po Jubaku, rekao bih. I eto, Jubak je zaštitni znak Kopaonika i veoma mi je drago da to traje već 25 godina.